Pozdrav ekipa, evo danas smo na Monstercraftu i idemo napraviti faction sa mojim kolegom Zakumijem koji je malo duo na redu. I ajmo krenuti ogovno poravnat se. Ima to posla. Ja, kada ćemo praviti? Od čega? Kamera, ja ću praviti. Kamera. Fuj. Ajde. Ja ću ti sam pomoći. Nigerhio, jebati kako se ovo ne da. Napravit ćemo nadzemno, ovak da se vidi, onda podzemno. Na nadzemno napraviš dva bloka za dva, jebati. A baš to. Ja, meni žao onog starog F-Huma, baš je bio dobar. A dobro, dok ne snimimo možemo se uvijek vratiti. Ajde to što kažeš. Mislim, ovdje sam setaš si home dok ne napraviš. To je glava je dobro. Neću mi snimati po 10 minuta. Prvo Bibliju tek toliko još malo. Jebate led. Rši. Da pusti nešto muzike. Dok ovo radim. Šta? Pusti nešto muzike. Evo ti igrađeš. Naravno sve iteme smo pokupili kako zanimljivo. Sve što imam tu kod njega. Ja imam u sebe sve. E, a meni ćeš dati jebati. Imaš drva. Imam. Napravi dva česta. Evo ti. Dva česta napravi, ajde. Šta? Dva česta Evo ti, napravi. pa si pravi. Jebati, samo moram baciti nešto do ovog. Evo ti napitak. Opsa. Moram baciti tu. Ovo i tebi ću napraviti jedan. Još sad ću ja. Daj, nemoj mi peći, što stavim u kamen. Sklanjam iteme panjine jedna. Što si uzeo bottle of enchanting? To sam dobio. Gdje je krompir tu? Početak da... Gdje je zemlja? Sti pokupi zemlju. Bacio je uvrde. Gdje je majmune? Čuješ, gdje je izbacio? Tu. Ali ti ne bilo bolje da... Gdje? Evo ću te kozjeca. Da praviš od drva. A možeš i napraviti onaj fini stone bricks. Gdje si ti bacio tu zemlju? Ja nemam. Evo je. Dobre. Bilo je drva. Jest. Neki malo ću nekako drugi. Ali sam napravio nešto da izgleda, nešto ne bude neki kurac uđe. Evo ja napravim baš toma. 2, 3, 4. 4 puta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Će dođe biti posla ovdje. Igram 10 sati skoro i napravim sve fino za ono i sad se iz početka. Se da žurit ništa. Ima kabel, čekaj. Ja moram me pomoći. Nest should go in my house. Kak je dobro jebati. Cobblestone.
Kaj je to buduća sama. Jel ide to? Kako ti gre? Svijem koliko već snimam. 5 minuta, još 5. I Jungle Woods si uzo fuj. Ne promijenit ću to. Jungle Wood je najružnije drvo koje postoje. Da pitaj sam u kojeg drugoj. Da, kad si meni pokrao. Voj ti po drva. Ti si ćemo zajedno. Tuc. Ovo će biti dosta ovako. Mogu kupiti jedan spawner. A ne može. Mogu bi rekao kupiti jedan spawner da ga prodaju u shopu. I stavimo da imamo svinje, neograničenu svinju. Hrane uvijek. Ovo je sad zapad, duš napravi si bazen, sve. A bitno je da sam ja našao to mjesto. Da pitam bazen. Ajme pokuš kurac. Ojevote. Treće nam drva dosta. Šta ti radiš, bazen? Baštu. Mrtva drveta. Imam drva, evo ti. 2 mi traju. Šta je zjebaš? Ne, krivo sam pojao jabuku, jebem ti. Jesu uz onu god. Da. Neko mi jebe. Si pan. Opravo. Ja se ispekao. 4 još. Šta pečeš? Strako. Wow, jesi jak. Peva sam ja u F-om, onom starom. A? A znaš će mi morat cijeli faction razjebat? To jest, morat ćemo sve tamo u onom uncline. Zašto? Da power se vrati, da bude više, kako bi se izrazio. Se može više klimat. Kraj ovo reda nije ružno. Samo 8 minuta, ide još malo. Ketchum? Zakumi! Tu se. Ne jebe, on je ga postane. Hajde ja ću ovo završiti. Uglavnom ljudi, ako vam se svidjelo, šerajte ovo bla bla bla. Možete nas naći na serveru Monstercraft pod nikovima Zakumi i Trunks X. Like, share, subscribe, bla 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 i mi snimamo kad završimo. Ajde zdravo.